Ovako poslednjih večeri izgleda ulica Jovana Ristića u Nišu. Ulične svetiljke ne rade, a jedina svetlost dopire iz izloga pojedinih radnji. Nišlije koje ovde žive strahuju da prođu do svojih zgrada. U zgradu živim, pa baš sam tu primetio i u parku mnogo slabo svetlo. Na dole je mrak. U Nišu odavno vlada mrak. Baš je strašno. Pogotovo za vas mladi koji uveče izlazite i koji se krećete. I kad je ulično svetlo, kamoli bez uličnog svetla problem. Posebno u zgradama gde se koje kakvi tipovi ulaze u vlačaj. U jugoistoku negiraju da je ulično svetlo isključeno zbog dugovanja za struju. U direkciji za izgradnju grada odmah nakon prijave kreću u potragu za uzrokom. U direkciji za izgradnju grada kažu da su odmah nakon prijave reagovali i obavestili javno komunalno preduzeće Gorica koje bi trebalo da izađe na teren. Ističu da će problem biti rešen u narednih nekoliko dana. Sve zavisi od toga kakav je kvar u pitanju. U međuvremenu krivac je identifikovan. U javno komunalnom preduzeću Gorica kažu da je u petak došlo do kratkog spoja i da se kabel u ormariću upalio pa je ulična rasveta zbog toga isključena. Dodaju da će problem biti rešen za dan-dva. Inače, u nekim delovima Niša krajem aprila isključena je struja zbog neplaćenog računa. Gradonačelnik Niša Zoran Perišić je ranije rekao da prema prvom reprogramu Niš duguje 240 miliona dinara, a prema drugom više od 60 miliona. Tada je rečeno da će se napraviti i treći reprogram za novi dug od 59 miliona dinara i da će prva rata iznositi 12 miliona, a ostatak će grad platiti u 6 mesečnih rata.